Dragi slušalci, dobrodošli u radio emisiju Krug na srpskom jeziku. 60 minuta u krug razgovaramo o umetnosti, kulturnim dešavanjima, sportu i razonodi. Sa vama u krugu večera Stanja Radojević, Jovan Arsenijević i Violeta Aleksić. Dragi slušalci, dobro veče i dobrodošli u Radio Krug. U narednim minutima informisat ćemo vas o kulturnim događanjima u Švajcarskoj i cijelom svetu, a sve to uz dobru muziku. Slušate nas na talasima kanala K. Program emitujemo na frekvencijama 94,9 MHz, područje Baden-Wettingen 92,2 MHz, područje Zofingen-Olten 103,4 MHz. Pratite nas i na internet stranici www.kanalk.ch, kao i na našoj stranici radiokrug.ch. Naravno, pratite nas i na Facebook stranici Radio Krug. Iz kruga o krugu u krug. Uživajte! Es ist Sonntag, kurz nach der 7. Ihr gehört die Sendung Krug, der Kreis in serbischer Sprache live aus den Kanal K-Studios in Aarau. Während der restlichen 58 Minuten informieren wir Sie über die Kulturereignisse, Kulturleben in der Schweiz und aus der ganzen Welt mit interessanten und spannenden Berichten. Natürlich auch mit interessanten Gästen live im Studio oder live eingeschaltet, mit eingepackt, mit ganz guter Musik. Ihr empfangt uns über UKW, Aargauer Mittelland 94,9 MHz, Region Olten-Zofingen 103,4 MHz, Region Baden-Wettingen 92,2 MHz oder übers Internet www.kanalk.ch oder www.radiokrug.ch und besucht unsere Facebook-Seite unter Radio Krug. Sendung zusammengestellt für heute Abend: Violeta Aleksić, Tanja Radojević, aus Belgrad Nenad Bošković, Miroslav Dinić, Ljiljana Crnić, Ivana Nikolić und mein Name ist Jovan Arsenijević. Kanal K, da bleibt mir dran. Dobro večer, drugari, dobrodošli u emisiju Radio Krug. Evo nas opet sa vama u krugu dobrih vibracija. I večeras vam obećavamo dobar provod uz Kanal K i vaš Radio Krug. Kao što znate, naše emisije se repriziraju na talasima www.radiomost.net, mostovima u krug. Pozdrav drugarima iz Skoplja. Više od pola veka rock'n'rolla i u grupe. Muzika ovih vanvremenskih momaka briše generacijski jaz, a oni su nedavno na Taš Majdanu nezaboravnim koncertom potvrdili zašto trajanje znači kvalitet. U večerašnjem krugu se družimo sa živom legendom jugrupe Žikom Jelićem, a nakon toga upoznat ćemo mladog umetnika domaće scene Relju Pešića, koji je oduševio publiku svojom pesmom, koju večeras naravno slušamo. U ovoj emisiji pomenut ćemo i umetnike koji više nisu sa nama, ali koji će zauvek ostati u našim srcima. Večeras imamo i pojačanje iz Beograda sa nama i vama u krugu Miroslav Dinić, 60 minuta iz kruga, o krugu u krug, o umetnosti, sportu i razonodi. Za vas program pripremili Tanja Radojević, Jovan Arsenijević, Miroslav Dinić, Ljiljana Crnić, Dejan Grujić i Violeta Aleksić. Ostanite sa nama jer ste na pravom mestu. Dobroveče vam želi vaš Radio Krug. Sa vama su Violeta Aleksić i Tanja Radojević. Vi slušate Radio Krug. Trajanje je od uvek značilo kvalitet. To potvrđuju decenijama momci iz Jug grupe koji su nedavno na Taš Majdanu proslavili 52. rođendan. Više od pola veka rock'n'rolla Jug grupe, čija muzika briše generacijski jaz i koja je davno svima postavila domaći zadatak šta u stvari znači rock'n'roll. To nije samo muzika, već životni moto. Tog dana, zajedno sa ljudima koji su svih ovih godina bili na istom putu rock'n'rolla i delili sa Jug grupom rock'n'roll hleb nasušni, zapisali su još jedan istorijski čas. O trajanju, rock'n'rollu, koncertu na Taš Majdanu, budućim planovima, razgovaramo sa legendom naše muzičke scene, Žikom Jelićem, odmah nakon muzičke pauze. Dobro večer, Žiko, da li se čujemo?
Dobro večer, čujemo se, ja čujem odlično. Samo da proverimo, nekad imamo problema sa vezom kiše na polju, razne se situacije dešavaju u ovoj zemlji, pričamo o nekoj krizi, ali mi nećemo večeras da pričamo o tome, nismo se dugo čuli, ali samo da znaš da smo iz prvog reda, zahvaljujući našem zajedničkom drugaru, prijatelju, Bobanu Jankoviću, uživali u koncertu na Tašmajdanu iz prvog reda online. Zamisli. Pa kad pomislim samo da se taj koncert održao, završio i nekako samo pomislio da se to desilo, mnogo se dobro osjećam, lepo se osjećam. Jer pred sam koncert bio sam nekako pod nekim pritiskom, ne mogu da objasnim, do sada sam imao na hiljade i hiljade razno raznih koncerta sa U grupom, i ali ovaj mi je nekako... bio valjda nešto posebno, valjda zato što obeležava čitavih tih 52 godine postojanja EU grupe, i neku veliku dozu odgovornosti sam osetio. Yes. Želje da to bude sve kako treba, u strahu da vremenske prilike koje nisu bile baš sjajne što se tiče prognoza, da one ne upropaste sve na kraju. Međutim, sve se dobro završilo, hvala Bogu, sve je okej. Okay. Pored vas su bili i mnogobrojni vaši prijatelji sa rock scene, velika imena. Bilo je zaista neverovatno. Zadali ste još jedan domaći zadatak čitavoj sceni. Generacijski jaz je davno izbrisan kad ste vi u pitanju. Slušali su vas i mladi i stari. Videla sam u publici decu koji su, da kažemo, nomad rođene, koji pevaju vaše hitove, i bio je jedan nevjerovatan spektakl. Isplatio se trud, priprema i sve ostalo, ali 52 godine. Da li si te 70. godine pomislio da ćeš 52. rođendan da proslaviš sa U grupom? Ma ne, kako je. Pa, sam početak bavljenja rock'n'rollom i uopšte muzikom nije ništa nagoveštavao da će to da traje toliko dugo. Ja sam bio ona generacija koja je ušla onako srcem iz ljubavi prema muzici i prihvatila taj muzički pravac, ali nekako šta ja znam, znao sam u sebi da to ne može mnogo dugo da traje, da što mnogi pametni ljudi su i ranije govorili, a i sada poneko pita, kaže, izvini, jer ti samo živiš od toga. To znači da u startu već nije obećavalo da od toga može da se živi, da se funkcioniše normalno u životu, ali eto, desilo se malo po malo, godina po godina. Boga mi, i nekako se uzelo, evo, već čitavi 52 godine sa U grupom, a dragi i ja smo krenuli, i srednji brat normalno sa nama, Petrov otac, mi smo krenuli 1962. godine, april mesec, počeli smo da sviramo kao profesionalci. To znači, ovo je bilo puni 60 godina bavljenja, u stvari, rock'n'rollom. Šest decenija. Kako objasniti današnjoj generaciji mladih umetnika to trajanje? Potpuno imamo drugačije vreme, potpuno se drugačije ulazi u taj svet muzike. Kako njima to danas objasniti, šest decenija? A ne treba im objasniti, treba im pustiti svakom kako osjeća i kako je ko spreman da se da za posao kojim se bavi, jer bavljenje muzikom jeste lepo zanimanje, ali kao i sve ostale grane umetnosti, tu nema nikakve garancije. To znači, tako je. Faktor sreće je vrlo bitan, pa kako kome se zalomi. Neko odustaje vrlo brzo od svojih namera, želja, a ljubavi, a neko istraje i traje. I bude i u grupa. Opozitor ili bilo šta, eto, može da se dogura. Eto, mi smo dokaz. Ste, može pola veka da se traje. Vi ste dokaz i tog novembra 70. godine kad je Zoran Modli izašao i kao šta će biti, kako će biti, ko beže dao Stanivuk, je li tako? On je krstio i u grupu.
Miroslav Stanivuk bio je i na ovom koncertu, mi sa njim često se čujemo, kontaktiramo i on je bio taj mladi čovjek koji je na parčetu papira predložio U grupa i to se nama mnogo dopalo od tog trenutka. U stvari, da budem iskren, meni se dopalo. Ja sam gledao te i čitao te papiriće i Zora Modli, naravno. Ja kad sam to vidio, ja kažem, Zoki, ja vidio U grupa, jugoslovenski tekstovi, objašnjenje, mislim, zašto, zbog čega. I on kaže, ono, kao, slaže se. Evo, dalje nećemo ni da tražimo. Je bila puna korpa, ona za otpatke raznoraznih papirića na kojim su posetioci pisivali i pisali u stvari kako bi želeli oni da se zove ova novo oformljena grupa. Eto, Miroslav Stanibok je naš kum. I to je brzo išlo. A mene baš zanima šta je bilo još u toj korpiš? Kakvi su ideje još mogli da dođu u uži izbor? Međutim, ne. Ja kažem nome ist omen. I to je veoma važno, mora da se kaže. Šta sam još htjela da te pitam? Rekao si mi da je zaista ovaj koncert iziskivao mnogo priprema i mnogo truda. Verujem da sad odmarate svi malkice, istrošeni malo i polomljeni od svega, jer bilo je zaista mnogo ljudi na sceni, trajalo je 3 sata, je li tako? Da, 3 sata. Za malo, ja mislim 5 minuta je falilo da zaokruži punih 3 sata trajan, što je dugo trajan koncert, ali moram odmah da vam priznam, ja lično, meni je jako, jako brzo prošlo, a verujem i svim prisutnima, svima, jer niko se nije žalio na dužinu. A ja prvi ne volim dugačke koncerte, jer nekako što ja znam, ne da mi pažnja popušta, nego smara me sve posle 2 sata slušanja, bilo čega, praćenja, intenzivnog praćenja. Tako da ovo 3 sata baš je onako, u drugim nekim slučajima da sam ja bio na koncertu, ja, dobre ljudi, prekomite više, neće pomislio u sebi, normalno. Ali moram da priznam, valjda zbog gostiju koji smo imali, sve je prošlo jako brzo. Ne, bilo je zanimljivo. Mi smo zaista pratili odavde, online, preko našeg, kao što rekao, zajedničkog prijatelja Bovana Jankovića, koji je došao u pratnji svog sina. 2 generacije su pratili iz publike i bilo je neverovatno. Mi smo svi džuskali ovamo i kao, sad postavlja se pitanje, kad će tako nešto ovamo kod nas da dođe, da napravim neku reprizu ta Šmajdena u Cirihu, recimo? Pa bilo koja inicijativa, bilo koja organizacija koja, osim što se bavi razno raznim stvarima, kada je čovjek u pitanju, onda, znači, neka od tih organizacija koja ima i segment bavljenja kulturom stupi sa nama u kontakt i vrlo lako ćemo se dogovoriti. Mi spadamo u red grupa koji nisu teški za pregovore, nemamo neke posebne uslove, tako da bez problema, ako samo postoji zainteresovanost, uputite ih na bilo koga od nas iz U grupe, ali najbolje kad je na Petra. Petar je mlad čovjek, ima snage, ima umeća, zna da komunicira preko svih ovih modernih elektronskih pomagala, tako da možda najbolje sa njim. Svakako će se to dogoditi u dogledno vreme. Vi ste dolazili kod nas, družili smo se na mnogo lepim večerima. Ne znam da li si čuo, izgubili smo nažalost našeg Mikija Samardžića koji je bio prvi inicijator. Jako mi je žao. Da. Mi smo bili u kontaktu sa njim, a više kontaktirao i više je bio u kontaktu sa Dragijem. I Dragi mi je sve prenosio, njegove faze i tu zadnju da nije mogao da se izbori, baš sam bio tužan, onako, vrlo neraspoložen, kao što sam bio i sada kad se desilo Korneliji Bati Kovaču da je izgubio bitku i nije mogao više dalje, otišao, ja to, kako da se izrazim, on je samo promenio neko svoje stanje, ali on
njegova priča u zadnjih tri meseca sa mnom telefonskim putem mi je još u živom sećanju, ali nažalost nisam mogao da odem da ga ispratim i to mi je baš onako žao i krivo. Ali ja uvek volim da završim priču o našim dragim ljudima koji nažalost nisu na ovo zemaljskoj stazi više, oni večito žive u našim srcima, svojim delima i pogotovo kad je u pitanju umetnost, imali smo nekoliko takvih situacija za poslednje vreme na ovoj strani duge, što ja kažem, i uvek volim da apelujem na sve nas koji se bavimo ovim poslom, ja smatram i novinarstvo umetnošću, da treba pominjati. Treba pominjati, na taj način čuvamo uspomene, a muzika je svakako nešto što će trajati. Tako da smo i mi na neki način eto se oprostili od Bate. Upravo si mi dao šlagvort jer bilo je ovde i priča o tome i svašta nešto. A da se opet vratim koncertu, vrlo će nam biti drago da se ponovo družimo sa vama i da možda napravimo nešto. Kao što je bilo to pre par godina, sećaš se, bili ste vi, bili su Party Breakers ili tako, Atomsko sklonište, napravili smo divnu priču i uživalo se, pa eto, nek se ponovi. Imali ste takođe neku zanimljivu priču sa izložbom slika, to smo isto propratili, moram da ti kažem, i sad je na pomolu neka nova knjiga i u grupe o životu, o manje poznatim i više poznatim činjenicama. Šta kažeš, Peca Popović bi se obradovao. Evo o čemu se radi. Te izložbe... Bile su dva tipa. Jednu izložbu je pravio Wood sa 50 fotografija za 50 godina i u grupe. To je bilo znači pre dve godine i s obzirom da nas je on u zadnjih 7-8 godina pratio na svim koncertima, tako reći, on je napravio svoju izložbu slika i to je bila izuzetno posećena i dobro osmišljena izložba sa njegovim fotografijama. A ova druga izložba je bila u agenciji Mašićević Marka, u agenciji Marš, koja je inače radila kompletnu reklamu za ovaj koncert i u grupe na Taš Majdanu, ovo što se odigralo 10. septembra. A tu su bile fotografije od prvih dana nastanka i u grupe pa do današnjih dana. Tu su bili razno razni zastupljeni fotografi. Jedan od prvih fotografa, Ratko Radetić, bio je na otvaranju te izložbe. Wow. Mnogo sam se obradovao kad sam video čoveka koji nas je slikao pre punih 52 pa i više godina pre nego što smo uopšte osnovali i u grupu. Tako da te dve izložbe slika su opet pa povezane sa monografijom. To je baš onako vrlo iscrpno obuhvaćeno 50 godina U grupe, gde svaka stranica po zamisli Petra Pece Vujanića, dizajnera i čoveka koji radi tu knjigu i radi na toj knjizi, svaka stranica predstavlja jednu godinu. Divno. Tako da smo Dragan, ja i on proveli dosta vremena gledajući snimljen materijal koji je on skenirao i sortirajući taj materijal po godinama. To je jako težak, dugotrajan bio posao. Tako da ta knjiga koja izgleda fenomenalno, luksuzno izgleda, trebalo bi sad da vidimo samo ko će da prihvati i da je oštampa i eto imamo i monografiju. Osim te monografije koja će se realizovati, imamo i film koji je skoro završen. Ja, on divno. Se takođe snimao neki 7 godina. Darko Lungalov, on je reditelj, non-stop je bio sa nama i njegova prognoza i želja, a mislim da će to morati da se isto uradi, i iduće godine s proleća biće premijera tog filma. Pa divno, eto, znači dolazite nam sa muzikom, knjigom i filmom. Evice Marković, Helse Kulturni centar, čuli ste, pa eto da se razmišlja o nekom budućem druženju na svim mogućim poljima što se umetnosti tiče. Žiko, uvek je sreća kad se čujemo. Hvala vam mnogo što delite sa nama
i divnu muziku, što šaljete veliki nauk svim budućim generacijama, što nas uvijek obradujete dobrom muzikom. Evo, počinjem da mucam uvijek kad pričam s tobom, moram to da priznam. Trema radi, brate, iako se znamo godinama, ali nema veze. I... da ne zaboravim da vam čestitam 4 godine postojanja rada, uspešnog rada, i ja sam video, prateći Facebook, Instagram, mnoge ljude koji su vam čestitali tih 4 godine. Hteo sam ja da se pridružim, ali sam bio u onako prilično lošem fizičkom stanju, s obzirom da sam sebi nisam onako bio normalan zbog korone koju sam ponovo dobio odmah posle koncerta, negde 15. 16. 17. je kulminiralo i onda se vuklo to, još pomalo osjećam posledice, ali s obzirom da se čuvam, pazim i uglavnom sam u zatvorenom prostoru, sve je bolje i bolje. Ali eto, još jednom, srećni vam ovih prvi 4 godine, a za 40 godina ne morate o tome ni da razmišljate, doći će to samo po sebi, napakovat će se. Znaš kako, pričamo malo pre kako je nastalo ime, tako smo mi iz Čista Mira to Krug, kreativna razvojna umetnička grupa, kaže Danja pa to Krug, rekao kružimo i gotovo, ali velika stvar je što ste nas uvek podržavali, i u grupa i na čelu sa tobom, moram da kažem, da je svake godine stigla neka lepa reč, i ne samo od tebe, od mnogo naših umetnika, sa vrhunskih umetnika naše scene, koji su nam dali vetar u leća. Kad imaš takvu podršku, a voliš ovaj posao da radiš, onda je zaista onako sve kako treba. I hvala vam na tome. Mnogo nam to znači. Radio je prvo što sam ja u životu sreo i zapanjen, slušao kako neki mali ljudi u njemu verovatno sede, pričaju, nešto sviraju. Ja sam to tako doživljavao, jel, dete od svojih 5 godina, kako prvi put sa trećim te radim. Tako da, radio za mene i dan danas je ostao neprevaziđen. Tako je. U smislu komunikacije sa ljudima, i volim da slušam radio, jer dobijam priliku da sam sklapam slike, da fantaziram, da... i tako dalje. Već znate o čemu se radi. Tako, znači, ne servira mi se ništa gotovo, pa ja to prihvatim, to je tako, nego ostavljeno, slušajući radio, ostavljeno je meni da ja stvaram slike kakve ja želim i kakve volim. Kažu uvek, radio kreira svetove i zato nikad ne ide u penziju, i to je najbitnija stvar. Mediji koji će uvek da traje. Žiko, mnogo smo te oduzeli vremena. Želim ti da što pre ozdraviš i da si nam uvek dobro. E pa, ali se čuvaš onako fino, lepo, i da se mi što pre vidimo. Da se mi što pre vidimo u Beogradu ili Cirihu, sve jedno. Želimo vam još 105 koncerata, 105 godina trajanja, i da vas uvek pratimo ovako, i da se uvek čestitamo, i da ove nove generacije imaju takve učitelje. Hvala, pozdrav tebi Violeta i pozdrav i celu ekipu. Evo, Maše Tanja, tu je i Miki Dinić. Svi najbolje. Deo Kruga je tu, Deo Kruga je tu, ali slušaju i ostali. Ljubimo vas, volimo vas i slušamo vas iz Kruga o Krugu. Hvala, krug. Hvala, zdravo. Pozdrav. Bio je to naš dragi Žika Jelić, i uvek se zbunim, brate, zato što sam presrećna kad se čovjek javi. Pa Žika je čovjek iz naroda, moram tako da kažem. Yes. S obzirom da sam ga doživjela na koncertu, da bi posle svirke sišao među nas u publici i gledao svoje kolege iz atomskog skloništa kako sviraju, i zajedno sa nama malo i Đusko i pevao, tako da je to ovako, mora se kaže, čovjek iz naroda naš, jednostavno, kome ni slava, ni godine postanje, ni da. Tako. To je mnogo bitno, i ja mislim da je upravo to objašnjenje trajanju, da. Kad kažu volim to da radim, i to je to, ljubav. E, slušamo još jednu pesmu od U grupe, i moram da napomenem, ja to do sinoć nisam zaista znala, pa je onda saznanje bilo wow. Tekst je pisao naš prijatelj Boban Janković, ili ti čovjek zvani Bob, i za prethodnu. I prethodna pesma, da. I ova pesma, tako da
Idemo da slušamo. Kakva pesma! Ovo je bilo ovo hit, mi smo hit ovo pustili pre par godina. Ja sećam moje pesme, još kad sam dete bila sam slušala. 2006. Ali bio hit zaista i meni sam naprimjer mnogo dopala. Kad smo bili male deca. Dobro, nismo už bili male deca. Ali već, šta ti radi, 50 godina sam se već vratila ono vreme kad sam bila mala i slušala. Ne, a podsjeća strašno na neke druge pesme koje smo slušali kao klinci, a pa zato, 2016. smo bili mala deca kad je u pitanju naš radio. Tako to da, to je sve okej. Okay. E sada, imamo mladog umetnika, znaš o čemu pričam, Tanja Relja Pejačić, je 18-godišnji muzičar iz Beograda, autor je svoju pesma, svira gitaru, bubnjeve, bas, peva i bavi se muzičkom produkcijom. Muzika koju piše, kako bi on rekao, loša, ali sigurno da će vam se svidjeti, ovo originalno zvuči, nema šta. Do sada je već imao nekoliko nastupa u Beogradskoj areni na zatvaranju svetskog finala ženskog rukometa, zamisli, na festivalu Tri dana kulture u Skoplju, u Domu omladine Beograd, kao gost na koncertu Irene Blagojević, kao i na manifestaciji Bitka bendova Prve Beogradske gimnazije na revijalnom festivalu Demo Fest i Prepaid Fest, a nedavno je imao i sednu svirku na platou Milana Mladenovića ili ti takozvanom Zidiću, svira od malih nogu i sve što se tiče muzike i kako je sve počelo i šta planira Relja Peršić će nam reći odmah posle njegove pesme, muzičke. Pločice, devojčice, ne toaletne stomačne, dođi, priđi, pipni me, pipni moje pločice. Osjeti da tvrde su i ostani tada tu, diraj po ceo dan, tada bit ću radostan. Dođi, pipni pločice, devojčice, pipni moje pločice, devojčice, dođi. Nema, slabe su, slabe su. Pločice, devojčice, ne toaletne, stomačne. Dođi, priđi, pipni me, pipni moje pločice. Osjeti da tvrde su i ostani tada tu. Diraj po ceo dan. Evo ga Relja na vezi, gde si Relja? Nema te zovemo, to ti se ne javljaš, pa gde si bre? Ja se izvinjam, nisam bio tu, nisam bio na internetu, ali evo sad sam stigao u pravom trenutku. Dobro došao u krug i odmah na samom početku da ti se zahvalimo za sjajan video snimak, čestitka Radio Krugu za četvrti rođendan, cenimo i mnogo nam znači, ali da ti kažemo. Hvala vam. Upravo smo slušali Pločice. Pesma koja se vrti ovog leta i postaje hit, pa da pričamo malo kako, zašto muzika, koja je uslovno rečeno krivac i šta planiraš u budućem periodu? Pa, zašto muzika kao od samog početka ili zašto muzika trenutno? Zašto muzika uopšte? Šta je? Pa to je lako odgovor, majka me pritiskala šta da radim, majka Irena Blagojević se bavi muzikom profesionalno i onda nisam imao izbora dok su druga deca učila na kraj sela Žuta kuća i ja sam pevao solo, tako da nekako je svojim tokom, ali da, nakon toga je samo to nekako išlo u mom više smeru, naučio sam gitaru, bubnjeve i tako neke instrumente. I onda kako se zove, i onda napisao Pločica 16 i to je bilo to. Ja sam znao, ovo je najgluplja pesma koju sam nikad napisao, to moram da snimim i to je to. Ti si, kad već pominješ Irenu Blagović, koja je često u našim emisijama, veliki pozdrav za nju i također je veliko hvala za podršku Radio Krugu i čestitku. Ti si svirao na jednoj njenoj pesmi također, da? Tako je, svirao sam što više na više njenih pesama. Poput Milo Moj i Pero. Tako je, ali, tako da, je. Ali smo zajedno u Domu omladine, tako da definitivno radimo zajedno ponekad. Kaži mi, sviraš sa svojim drugarima koji su nastupili nedavno sa tobom na platou Milana Mladenovića, pa pričamo malo i drugarima. Tako je, naravno. Trenutni sastav je takav da su to Filip Kostić, Aleksa Stanilović i Andreja Jureša. Mm-hmm. To su moji drugovi koji sviraju isto ceo život to što sviraju i našli smo se tako da svi volimo muziku i igrom slučaja kad sam krenuo da pišem pesme i dobili smo tako prilike za svirke i van škole,
a pre to bilo prvenstveno u sklopu Prve Beogradske gimnazije. Šta ćemo da slušimo ove godine pored pločica? Odlično pitanje. Pored pločica, pa plan je da sljedeću pesmu koju objavim bude pesma Ti. I naravno, nadalje planiram da objavljujem pesme koju ću snimati iz Padove, jer tamo idem da studiram. Stvarno? Jao, pa ovo je sad mnogo dobro što si mi rekao, zato što imam mnogo pitanja na tu temu. U jednoj drugoj emisiji ćemo pričati o tome, ali čujemo svi nakon emisije. Moram nešto važno da ti pitam, zato što mnogo naših studenata putuje za Padovu, pa eto, zanima me sve to. Gde se svira još? Da li ćeš imati vremena da možda i u Padovi ostvariš neku svirku? Pa ja definitivno planiram, ja ne mogu da ne sviram, mislim kakav je to život. Tako da sigurno ću nešto naći, ja sad tamo nema Srba da im pevam na srpskom, nema smisla. Varaš se, ima, ima, mnogo ima naših ljudi i Ubićenci, tako je. I uopšte, eto, takav slučaj, hteo da se čujemo, pa možda i da ti prosledimo neka prijateljstva, zato što upravo tema nakon našeg razgovora je o divnim umetnicima iz Vičence i okoline Padove. Tako da ima nas svuda, samo da znaš. Odlično, ti moram da prijeti. Ništa, mi ćemo ostati svakako na vezi i često te pitati šta se radi novo u Padovi. Do tada ti želimo mnogo, mnogo pesama. Hvala ti što si našao vreme. Znam da si u žurbi, da sad kreću pripreme za fakultet i sve ostalo. Ali eto, ukečili smo se na Blic i oslušali smo muziku. Šalji nam nove materijale. Želimo ti mnogo, mnogo pesama i mnogo svirki. Hvala lepo. Pozdrav od čitavog kruga iz Ara u Švajcarskoj i eto, javi se kad stigneš u Padovu, jel važi? Dogovoreno, pozdrav za ceo krug i sve slušalce. Pozdrav veliki, a mi se čujemo nakon emisije obavezno. Obavezno, apsolutno. Važi. Veliki pozdrav Ireni Blagović i tebi. Ćao. Čuvati sećanja na velike ljude je naša dužnost, a dok je sećanja i pominjanja, krug nezaborava se vrti, a smrt kao pojam nestaje. Imam težak zadatak, ali veliku čast da pričam o jednom takvom čoveku. Njegovo ime je Ivan Dragičević, mlad talentovan umetnik koji nas je divno predstavljao u Italiji svojom muzikom, muzikom koja je izgradila neraskidive mostove između naših sunarodnika i Italijana. Ovih dana nas je Ivan iznenada zauvek napustio. Izgubili smo jednog velikog čoveka na ovozemaljskom putu, ali njegov duh će večno živeti, a sećanja na njega će ostati zauvek u srcu. Muzičar Ivan Dragičević, koji je imao samo 39 godina. Poreklom iz Aleksinca, koji je živao nekoliko godina u Vičenci, je smatran muzičkom ikonom Vičence. Bio je dugogodišnji član muzičkog ansambla udruženja Vidovdan sa svojim italijansko-srpskim bendom Eteral Luz. Nastupio prošle godine u prepunoj dvorani u Altavili, nekoliko kilometra od Vičence, gde je oduševio mnogobrojnu publiku, među kojim je bio i Carlo Della Pozza, gradonačelnik Vičence, koji je javno pohvalio Dragičevića. Bio je ponos srpsko-italijanske zajednice, neko koje je sliku svoje zemlje, svojom muzikom, karakterom i divnom dušom predstavljao u najlepšem svetlu, te su mnogi Italijani poželjeli da upoznaju domovinu Ivana Dragičevića. Naša draga koleginica i prijatelj Radio Kruga Rada Rajić, čuvena pesnikinja, novinarka i aktivistkinja koja živi u Vičenci, je napisala mnogo divnih tekstova o dragom Ivanu. Ona ga je uvek podržavala kao i mnoge naše umetnike. Moram da kažem, ne samo u Italiji, već u celoj srpskoj dijaspori, u Evropi i svetu, svi smo se ponosili ovim neverovatno talentovanim mladim čovekom. Grupa prijatelje i rodbine ga je ispratila na večan počinak pre nekoliko dana. Mi iz Radio Kruga se suosećamo sa porodicom, jer Ivan je bio deo svih nas. I da vam kažem nešto. Dužni smo da imamo sluha za svoje ljude. Dužni smo da shvatimo da bol duše ima svoje ime. Dužni smo da znamo da se ništa ne događa tek tako. Dužni smo da volimo, čuvamo i pominjemo naše velike ljude, kao što je to uradila upravo naša draga Rada Rajić pesmom o Ivanu Dragičeviću koju ćemo sada čuti.
Ivane, sa nama si. Poja Večna anđela, ti slava. Posvećeno gitaristi Ivanu Dragičeviću. U dnu sobe tvoja gitara čuti i čeka tvoje ruke da počnu note sa nje da rasipaju. Na vratima majka čeka da se pojaviš raspevan, vraćajući se sa koncerta na dvorcu Romea i Julije. Kolege iz benda te sa nestrpljenjem iščekuju. Tebe nema, ti u raju anđelima sviraš. Tvoje su note zvezde na nebu sa koga nas njima obasipaš. Ti si samo otišao da nas jednoga dana dočekaš sa pesmom, kako nas tišina ne bi rastužila. Ivane, čoveče sa nevinim osmehom deteta, putuj prostranstvima izvan svakog bola slobodne duše. Ostavio si košuljicu koja je bila tesna i gluva za vapaj tvoje duše. Sada nas sa neba srećan gledaš, dok tugu našu u klupko uvijamo, a ona raste i dah nam oduzima. Samoća ubija, zato jeleni umiru sami. Govore da se slični sličnima raduju. Sada znam zašto su jutros anđeli na nebu pevali. Ivani, Ivane, sa nama si. Večna ti slava. Muc sam je naprosto, ne mogu da se odmem dojmu koliko naših ljudi u poslednje vreme izgubilo bitku. Zato moramo da čuvamo sećanje. Sećanje uvijek moraju da budu tu i dok ih mi pamtimo i spominjemo, živeći oni sa nama. Neka mu je večna slava. Slava. 46. minuti dolazimo do momenta, kako smo rekli na samom početku, večeras imamo pojačanje sa nama i vama, dragi naš Miroslav Dinić. Je! Dobrodošao. Dobrodošao, Miki. Bolje vas naš. I kako se osjećaš? Jesi kod kuće? Reci. Pa jesu. Je kao tako? Kod kuće. Jako sam prvi put ovde, kao kod kuće. E, a zanimljiva stvar, razgovarali smo, sećaš se, pre par dana, jel da, Tanja? Ono, uvek iščekujemo kad nam dođu naši dragi ljudi, međutim, kao ono, stigo Miki iz Lucerna, kao tu je s nama. Pa konstantno smo na vezi, ja mislim pa da je to. Pa jeste, viđemo se i čujemo se, onda je kao normalno sve. Ti si inače neko ko više radi, što ti kažeš, i za, sa tako mix je pultom, mali, kako ti se čini ovde tehnika naša, sve ostalo? Pa interesantno je sve, šta da kažem. Prvi put sam na ovakvom radiju, tako da... Ostati okay. Ovde. Ostati ovde. Vidjet ćemo polako. I da te pitamo, utisci o Švajcarskoj uopšte, eto sad smo pričali o radiju. Pa za sada je sve interesantno, lepo je, sviđa mi se, vidjet ćemo, ima još par dana pa ću obići valjda još nešto i... Samo da nas vreme da posluži, neka kišetina nas je smorila, ali ne odustajemo, ali tako? Ne, nikako. 7 godina, Tanja, je li tako? Kako se znao sa Viki? Pa ja isto mislim tako. I ja mislim da je toliko. Nema mi za 3 godine, slavimo 10-godišnji jubilej, ljudi. Na isto mesto. Radili smo u mnogim drugim emisijama, ali nekako krug je ovako. Pa jest. Kliknuo je i od početka si sa nama. Hvala ti na svemu što radiš. Znam kolika je težina tvog posla. Miki! Seci, Miki, dodaj, ali smo uvek uradili dobro i uvek je bilo efikasno. Yes. Kaži mi, ti si radio ranije u nekim drugim medijima, uvek ovaj postoje, ali tako? Montaža u bilo pitanju. Radio sam to, radio sam u režiji, tako da najviše montažu.
I ja ne znam, bilo bi dobro da ostane ovdje pa da imamo. Bilo bi lepo. Malo pregledao neke kablove, neke danka dugma. Ja ne smijem ništa da pipnem, kažu, ti pričaš na mikrofon i ništa ne diraš. Dogovorit ćemo se još, vidjet ćemo. Kako si proveo leto? Leto sam proveo u Beogradu. Nisam nigde išao ovog leta, bio sam u Češkoj samo. Mm-hmm. Tako da se more preskočio, ali ono, okej. Okay. Sam kako Bože treba. Moj, posle ove dvije godine kaže joj, ovaj odmah na more, međutim, evo čujemo od Žike da nije baš prošlo sve sa koronom. Nije, nije. Tako nije, da... nije. Izbjegao sam to sve. Izbjegao si to sve, tako je. E, šta još možemo da kažemo, ostaješ do srede, jel da? Jeste, do srede. I kad nam opet dolaziš? Kad bude malo lepše vreme. Tako je, da malo prošetamo, ali ugrabili smo. Jesmo. Prošetili smo... Do Rapersila. Tako je. Pa po Cijeriho malo, tako da uspeli smo malo i lepog vremena malo. I sutra ćemo, pa je. Bože moj. Bitno je samo da ne pada velika kiša i mi ćemo Nadamo da se. Kružimo i da se družimo. Rapersville ti se dopao? Sviđa mi se. Mali grad. Sve kako treba, da. Mali. Ali centar Cijeriha mi je lepši. Jel tako? Dobro, to su te mlađe generacije. Mlađe generacije, da. Što je potpuno razumljivo. Mi ćemo još da se šetamo o Cirihom, pričat ćemo još mnogo puta o tome. I šta ti kažem, hvala ti na podršci, na pomoći i na tome što nikad nije bilo, a što sad? Nego je bilo, devojke, niste to dobro uradile. Reći samo hvala takođe. Ne, da mi proslavimo 107. Da. Pa, ćemo da vidimo. Prvo 10 pa ćemo da vidimo. Ja odmah na 107, brate, nikad mi dosta. Skromnost i polina. Šta ću? Šta ćemo još da kažemo o predstojećim događajima? Hvala ti, Miki, i ja sam živjela za ovo, da nam dođeš ovdje, da nam ispričaš. Predstojeći događaj u Beogradu nisi pratio baš nisam ovaj dan. Nisam stvarno, ne znam. Eto, nema veze, ti si došao na odmor da se odmoriš. Ja sam na odmoru, tako da... Tako je. A mi šta radimo u predstojećem periodu. Danas smo se družili, to jest danas je bio Bobin koncert humanitarnog karaktera oko 4 sata posle podne. Vidim da ima, bilo je zaista puno ljudi zainteresovanih i očekujem da nam se Boba već sljedeće nekoj emisiji javi i ispriča utiske. U bioskopu vas i dalje čeka film o Božjem čoveku. Rekli smo već nekoliko puta da je u pitanju biografska drama o svetom Nektariju Eginskom, film koji nikog ne ostavlja ravnodušnim. A 1. oktobra nam dolazi najbrilijantniji balkanajzer ili ti naš dragi Danko Rabrenović, gde u Comedy House-u u Cirihu od 20 časova, gde će Solo und Allein naći odgovor na pitanje wo ist die Sonne bre, jer gde je Danko, sunce samo sije i bude Danko dan, jel tako? Da. A mi razgovaramo već utrok, jel tako Tanja sa njim? Da, utrok nam je Danko gost, naravno uključenjem. A verujem da će svi biti oduševljeni i da će biti oni koji će ponovo doći da ga vidi, da ga čuje, jer je zaista briljantan, zanimljiv, imaš šta da kaže. Tako da će biti Vojsti Zončić, bre. Dobar dančić, guten takčić. Da, vilkomenčić. Tako da čekamo Danka u utorak od 19 časova da vam svašta nešto ispričamo. Tanja, šta se radi sport razumno da... Šta imamo još? Pa imamo, ali možemo malo da pustimo muzikicu. Pa ljubi me brzo, žurim, kaže pesma. Idemo. Vi slušate Radio Krug. Dakle, šta ima novo u sportu, Tanja? Pa što se sporta tiče, u toku je Lever Cup u Londonu, teniske naravno. Ja, ono što Tanja najviše voli, je tako Miki? tako je. Šta ću ja? Jedno se čeka i dočeka i onda Novak pobedi
dva meča u singlu i dublu, sinoć je danas izgubio, ali bože moj, idemo dalje, to je onako tek. Ali bilo nerviranje, onako, pa dobro, pa zašto? Danas igru nisam gledala, tako da ovaj, nisam imala vremena da gubim živce, ali okej, okay, sve je to okej. Okay. Sport je, možemo da, može i da gubi, nije problem. Ali ono što je obeležilo ovogodišnju Leverkup je to da je se organizovao oproštaj Federeru koji se pre nekoliko dana oglasio i objavio da svoju 24-godišnju karijeru, tenisku karijeru, završava upravo na ovom Leverkupu u Londonu. Završila se jedna era, era Rodžera Federera. Znamo ko je Federer, nosio je naziv teniskog genija, što je svojom igrom to i opravdavao. Bio je 310 nedelja na vrhu ATP liste, osvojio 28 ATP titula i 20 Grand Slam titula. Igrao je zadnji meč sa Nadalom u dublu. Opšte je bio jako emotivan, pun suza. Videla sam snimak, zaista tako bio. Tako da, svi su bili tu i Đoković, Andy Murray i svi, znači oni prvih osam igrača koji su zaista bili veliki prijatelji sa Federerom, tako da eto, ono što možemo da kažemo, hvala mu za divne sate tenisa, za divne teniske mečeve, gledanje i sve najbolje u daljem životu i u penziji. Pa, hvala. Možda će neko od njegove dece nastaviti, početi i biti kao tata dobar. On će ostati zasigurno uzor mnogim mladim teniserima i neće on nikada izaći potpuno iz ove priče. Priča će se o njemu, znači tako legenda da ostaje da živi. Tako je. Kako rekao smo, pominjeće se. Upravo to. A sada? A sada idemo polako. Pratiti tekst. 60 minuta o krugu iz kruga. U krug stigli smo do kraja večerašnjeg kruga. Sljedeće druženje zakazujemo u utorak 27. septembra u isto vreme na istim talasima. Emisiju realizovali Tanja Radović, Miroslav Dinić, Jovan Arsenijević, Ljiljana Crnić, Dejan Grujić i Violeta Aleksić. Laku noć, narode.